Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo slaninu u tegli. Idemo! Ovdje imam 2 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. I tako ću iseći i drugo parče. Evo, pogledajte kako je lepa ova slanina. Ima red mesa, red sala. U Srbiji u šali zovemo ovu slaninu Adidas. Slanina je pripremljena i sada ću pripremiti mešavinu začina. Prvo dodajem 2 supene kašike soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, supenu kašiku crvene slatke mlevene paprike, kašičicu mlevenog korijandera, pola kašičice suvog organskog začina, kašičicu majčine dušice i 3 lista lovora koja ću izmrviti. I sve ću ove začine promešati. U ovako pripremljene začine uvaljat ću slaninu. Evo ovako. I tako ću odraditi svaki komad. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću unutra ređati slaninu. Evo ovako. I tako ću napuniti i ostale tegle. I ako vam ostane ovako kao meni da ne može da stane u teglu, preseći ću na pola i poređat ću ovdje jedan deo u ovu teglu, a ovaj deo ću staviti ovako u ovu teglu. Obrisat ću vrh tegle da bi kasnije poklopci mogli lepo da nalegnu i da se zatvore. Tegle stavljam na tepsiju od revne i odozgo ću staviti poklopce. Neću zatvarati, samo ću i ovako spustiti na tegle. Tegle odnosim i stavljam u hladnu revnu. Tegle stavljamo u hladnu revnu i uključujem je na 200 stepeni. Sačekat ću da slanina krene da se topi i mast počne da ključa. I evo mast je proključala. Sada temperaturu smanjujem na 120 stepeni i ostavljam da se slanina peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja, slanina je gotova i odmah dok je ovako vrelo, ja ću zatvoriti poklopce. Čvrsto ovako stegnite i koristite rukavice jer je sve vruće. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade, onda ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ja ću kasnije otvoriti kada se potpuno ohladi da vidimo kako je ispala slanina. I središnji deo poklopca mora utonuti, to je znak da je u tegli vakuum. I sada ću otvoriti jednu teglu. Sad ću izvaditi slaninu da vidimo kako je ona ispala. Možete i zagrejati teglu da se otopi mast i onda ćete još lakše izvaditi slaninu.
Mast koja se nalazi u tegli možete iskoristiti za pripremu raznih jela, za krompir je najlepše. I sad ću iseći da vidim kako je ispala naša slanina. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulu, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati, a što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu i u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje.
Evo, mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo, meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso. Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram mesa od plećke i iseći ću ga na manje komade. Isekla sam meso i pripremila neophodne sastojke. I sada mi trebaju tegle. U tegle prvo ređam meso. Zatim krompir, šargarepu, luk, boranija, i zatvorit ću sa mesom. Stavit ću čen belog luka,
I na ovaj način napunit ću sve tegle. Sada ću začiniti, dodat ću soli po ukusu. Bibera po ukusu. I pola kašičice crvene slatke mlevene paprike. Dodat ću posupenu kašiku 9% sirćeta i nemojte ga nikako izostavljati. I sipat ću hladnu vodu do polovine tegle. Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom, da lepo očistimo, da poklopci mogu lepo da nalegnu. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. Nalit ću sa hladnom vodom, sipat ću do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključit ću i poklopiti sa poklopcem i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ćemo tegle iz šerpe. Ovako pripremljene tegle traje do godinu dana. Ostavite sad da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Središnji deo poklopca mora da utone, to je znak da je vakuum u tegli. I sada ćemo da otvorimo jednu teglu da vidim kako je ispalo. I evo vidite kako se krompir fino raskuvao, i povrće, takođe i meso. Izuzetno je ukusno. I uvek ćete imati spreman obrok i pre upotrebe najbolje da ga obradite 10 minuta termički. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!